Ajmo da se vratimo na ovo što ste, na rezidenciju. Da. Pozvali su vas da dođete kod Jovanke. I ona mi je rekla, molim te, kaži ovim tvojim urednicima da prekinu s ovim glupostima. Misli na reagovanje. Na reagovanje. Jer kad dođu, kaki, kaže, kafe kuvari i baštovani, kad se ja pojavim u Beli dvor, oni pobegnu u Zemun. To su reči Jovanke Broz. To su ovi koji su pokušavali da nju diskredituju dodatno i da kažu da je ona bila ovakva i onakva, ne treba ju da... Nije samo, ima koji palili, ali nije važno. Ali i oni su izmišljali i ovi drugi. Ili je sve to istina, a Jovanka je laž. Sad ja da ne sudim. Ali mislim da je Jovanka u pravu. Ja dođem u redakciju i kažem, ej, ljudi, daj me batalite ove gluposti više, ova reagonja, to narod čita. Kažem, pusti narod i ovako se dovoljno čitamo da završimo Feton za Branić i Jovanka. Neće ona, znam ja Joku. Rade? Nije rade. Ima gori rade od rade. Stigne pisance, obustavlja se dalje. I istog momenta smo stvarno prestali. Šta mi je žao? Ostala mi je kaseta gde ona govori o Slobi Milošević. Gde govori o Miri Marković, gde govori još neke stvari. Moram bi da pustim traku, ako radi uopšte ta traka više, ko zna koliko onda prošlo, magnetisano, ne magnetisano. I ja to nisam teo da stavim u knjigu. A reću vam i zašto. Ja sam knjigu objavio šta mi je pričala Jovanka Broz dok je Jovanka živa. Dok je mogla da pročita kakve budalaštine ili pametne stvari ja objavljujem. Da može da demantuje ako je nešto laž ili da kaže tačno je. Da pošalje pisance kao što je poslala pisance u Novosti. Naknadna pamet je najgore u novinarstvu. Ja bi sad mogao, na kontu razgovora od 2000 i neke godine, i ovako 92. ne znam koje godine, da napišem 100 tomova šta mi je rekla, a nije. Dakle, jednostavno, šta ja zameram Jokanoviću, koliko ste pomenuli? A nemam protiv, možda je on uložio mnogo truda. Možda je stvarno pokušavao da razgovara. Možda je bilo što. Ali nijedan dokaz u knjizi nema da je ikad uživo video Jovanku Broz. Možda je video uživo, ali da je prozborio, ne znam. Ja... A čekajte, on je nju posjećivao u bolnici, navodno. To imam ja svoju temu, ne smijem da pričam. Šta hoćete reći? Ona je žena prema rečima jednog vrhunskog lekara sa neuro tog odeljenja, koja je bila jako dobra sa mnom i ja s njom, ja sam je napao, kažu, što mi ne omogućiš da odem kod Jovanke, da mi daj meni neku izjavu kad Blic objavljuje svaki dan šta priča Jovanka. Svaki dan. A ona kaže, kakva si ti budala? Ja. Kaže, što? Pa ona je u komi od drugog dana kad je ovde, kaže, čekajte, kako je onda davala izjave? Pa nije davala. Kako je onda Blic objavljivao? Pa sve to piše u onim papirima koje sam vam rekao. A mi smo dovoljno pametni da možemo da... Ko je uređivao Blic u to dobu? Pa umro je sad, ne bih ga pominjao. Dobro, kad prođe 40 dana, onda ćemo da ga pomenemo, dotle ćemo da budemo pristojni.